Ni najstariji meštani Rejkovca i okolnih sela ne pamte olujno nevreme praćeno gradom kako je bilo 4. septembra u večernjim satima i trajalo je više od 30 minuta. Najveće štete pretrpili su voćnjaci, povrtnjaci, vinogradi, ali i drugi zasadi koji su se našli u naletu nevremena. Dragan Vulović iz Motrića, zajedno sa ukućenima koga smo posetili, užurbano privodi kraju berbu grožđa, evo što nam je rekao. Na našem vinogradu, konkretno ovde ovaj potres Rogoljevica, oštećenje je realno 10%, ne više. 10%. Veće su štete deo Rekovca centar i ovaj deo prema Kruševici i moguće dole niže prema Tečiću. Po proceni osiguravajućih kuća, ovogodišnji rod grožđa na plantažnim vinogradima vinarije Levač je 40% i ovde je berba u punom jeku, kako ne bi došlo do naglog truljanja s obzirom na promenjivo vreme. Sa beračima je bio i direktor vinarija Dragoslav Radenković, koji nam je u razgovoru istakao. Oštećenja su značajna i ovogodišnji rod grožđa je izuzetan, može da se kaže, da je jedna od retkih godina gde je potpuno i po kvalitetu i po kvantitetu ovaj grožđe dobro rodilo, ali grad koji je bio, on je naneo štetu i to ne malu, i to pre svega na grožđu, a ono što je vezano za lastare, verovatno će se zalečiti naknadno sa hemijom i nekim drugim sredstvima. Vinogradi su osigurani, procenjena šteta je na 40%, ali realno možda je i veća šteta od toga. U selu Tečić najveće štete grad je nanao zasadima povrća, ali ne zaostaju ni zasadi pod voćem. Iako je poljoprivreda fabrika pod vedrim nebom, poljoprivrednici treba ozbiljno da razmišljaju da ona mora biti osigurana od bilo kakvih elementarnih nepogoda. Oni koji su to davno shvatili imaju nečemu da se nadaju, jer će im osiguravajuće kuće nadoknaditi deo štete, a oni koji to nisu morat će da se pomire sa novonastalom situacijom.